Važan nas razgovor očekuju u sferi vojne industrije i o transferu tehnologije, pre svega vezano za dalekometnu artiljeriju, haubice i raketno naoružanje, tako da nastavit ćemo da radimo na tome i veoma, veoma bitna poseta za nas. Vidim da, mislim, i ranije, ali evo i sada, da znate bukvalno sve što se tiče oruđa, koliko imamo granata, koliko imamo cevi, to kako je naša odbrambena industrija, odnosno vojska, stanje? Pa ja nikada nisam zadovoljan, naravno, ali mnogo bolje nego ikada ranije. I nešto od onoga što smo na zapadu naručivali, počeli smo da dobijamo poslednjih dana, o tome ćemo izvestiti javnost narednih dana, ali u svakom slučaju, nikada niste zadovoljni ako ste perfekcionisti i ako želite da imate sve snažniju vojsku i sve snažniji odbrambeni sistem, onda uvek tražite više. Nisam zadovoljan načinom na koje nam sve fabrike vojne industrije funkcionišu i tu ćemo morati još mnogo da uložimo, ali mnogo toga, mnogo promjena da napravimo i mnogo toga u svom odnosu prema državnoj svojini i državnom kapitalu da na drugačiji način posmatram, ali u svakom slučaju, kad sve ovo čujete od mene, da ne budete u lošem raspoloženju, naša situacija, naša vojska, naš odbrambeni sistem je, neću preterati, Miloradović, ako kažem, 10 do 15 puta snažnije nego što je to bio slučaj pre samo 10 godina. Dakle, 10 do 15 puta snažnije, ne 10 i 15%. Kad kažete od 10 do 15 puta, šta to znači kad Da ne zamaram i vaše goste u studiju, ali i javnost u Srbiji. Dakle, mi smo imali jednu 29-ku koja je mogla da poleti. Danas imamo modernizovanih 14 29-ki. Dakle, svaka je do zuba naoružana i vazduh zemlje raketama. Pričavam samo o lovcima. I kada, ne znam, Turci kažu da će da daju barjaktare Prištini, to za nas nije ni laka. To za nas nije ni laka, ni lepa vest, naprotiv. I to će svakako uticati na naše odnose. Mi veoma poštujemo predsednika Erdogana, ali će to nesumnjivo uticati na naše odnose. Ali to znači da moramo da imamo pripremljeno, dakle, i protivvazduhoplovnu odbranu na veoma, veoma visokom nivou i lovačku eskadrilu da budu u stanju da odgovore na sve izazove i tako dalje. Na stranu to što oni nemaju pravo po međunarodnom pravu i međunarodnim zakonima da naoružavaju onoga ko nema pravo da ima vojsko. Kao što vidite, koga briga za međunarodno pravo. Ja sam naveo samo jedan mali primer. Nemojte da vam govorimo o oklopnim vozilima, o modernizovanim tenkovima, o potpuno novim vozilima, o potpuno novim bespilotnim ili besposadnim platformama. Dakle, od malog Miloša do toga da prvi put mogu da kažem da nešto imamo i verujem da ćemo do maja meseca, ako bude sve u redu, uspeti da se pohvalimo značajnim brojem i dronova, kamikaza i drugih bespilotnih letalica koji mogu da pomognu daljem jačanju bezbednosti Republike Srbije i njenog odbrambenog sistema. Je li nam je to potrebno sve? Kako nije, bez toga progutali bi nas ko mačka miša. Evo, privodimo kraju. Jeste. Hrvatska se ne odriče svog nacizma. Iz budžeta su određena sredstva. To moram da vas pitam, da prokomentarišete. Videla sam u našim medijima. A sutrašnje novine kažu da država spasava zastavu, oružje prema budžetima iz budžeta grada. Pa šta hoćete da ne spasavamo? Da ne spasavamo, onda biste rekli propašće zastav oružje. Pod njima nestalo 800 fabrika u Srbiji. Mi spasavamo svaku fabriku i trudimo se da pomognemo koliko možemo, moramo sebe da menjamo da bi zastava oružja mogla da radi bolje. Pa šta sad? Da prepustimo to nekome. Da više ne pravimo pištolje, da ne pravimo mitraljeze, da ne pravimo puške. Naravno da pomažemo i nastavit ćemo da pomažemo. Dobro. Evo da završavamo. Jesmo li mi išta izučili iz dešavanja u Karabahu? Jesmo. I šta možemo da očekujemo, evo, s obzirom da je naša emisija u Ukrajini? Ja sam dobio... Ja to temeljno i detaljno čitam, pratimo sve i sad imamo tu i više odeljenja i u Vojno-obaveštajnoj agenciji, ali ne samo u Voji, već i u samom generalštabu. Pratimo, razgovaramo o tome, radimo na naoružanju, kao što vidite, radimo na taktičkoj pripremi. Tu sad imate te taktičke bataljone sa kojima su neki počeli da ratuju u Ukrajini, pa su promijenili pristup tome. Mi sve gledamo, pratimo. Ne možemo tom brzinom sve da promenimo kod nas, da, ali radimo na tome.
vrlo temeljno, vrlo detaljno, vrlo ozbiljno. Još jedan put da kažem da sam veoma ponosan na naše vojnike i policajce. Nikada manje skidanja nismo imali, ali tako? Nikada manje skidanja u jednoj ozbiljnoj situaciji, to se tako kaže, nismo imali. Ljudi su pokazali fantastičan moral, ogromnu snagu i volio bih da ste mogli da vidite samo kako izgleda naša vojska, kako izgleda naša žandarmerija, kako izgledaju druge naše specijalne jedinice. Bili biste ponosni na njih. Ja sam ponosan na njih i srećan što sam imao tu čast i što imam tu čast da im budem vrhovni komandant i nadam se da nikada nećemo morati da ih upotrebimo na bilo koji način, ali zaista ponosan na njih i ponosan na našu Srbiju. Hvala vam što ste.